Pomaže Bog, draga braće i sestre. Veliko mi je zadovoljstvo i čast što sam u gradu velikih junaka, čuvenih junaka, Anta Bogićevića, na primer, da spomenem samo neke, u gradu koji je postao svetski poznat kao prvi grad u Evropi koji je oslobođen od nacističke okupacije 31. augusta 1941. godine pod komandom čuvenog potpukovnika Veselina Misite. Tako da, treba da znate da imate veliku privilegiju što živite u Loznici, što ste rođeni u ovom kraju, ali to predstavlja veliku odgovornost za sve vas, jer znate, ima ona biblijska koja kaže kome više dato, njega će se više tražiti. I nije čudo što neki narodi više stradaju, a neki manje. Više stradaju oni narodi koji imaju veću svetlost i veće znanje i bolju tradiciju i čuveniju istoriju, pa ne žive po tome i onda bivaju više bijeni nego oni drugi koji imaju manje znanja. Tako da, eto, vi imate privilegiju što ste potomci slavnih junaka i što živite u ovom ambijentu gde se još uvijek prenose priče o slavnoj istoriji, tako da možete da se nadahnjujete sa svim time. I zaista, ako odete negde po svetu, ako proputujete, vidjet ćete da je zaista jako malo naroda i država, ako ih uopšte ima, gde se neguje duh junaštva, morala, gde se pevaju pesme od gusle i gde se veliča moral i junaštvo. To ćete teško naći. Pitajte vaše rođake koji žive i rade po raznim državama sveta, da li ima negde da se peva junaštvo, da se prepričava uz gusle o moralu ili uz neki drugi instrument. Da li ima naroda gde se ljudi hvale sa 10 kolena unazad, sa 20 kolena unazad. Ja znam 22 kolena moje porodice i hvalim se sa time, kako kaže, da ponovo citiram Sveto pismo, slava su starcima, unuci njihovi, odnosno kruna su starcima, unuci njihovi, a slava su sinovima, oci njihovi. Mi se hvalimo sa svojim slavnim precima i u ovom današnjem druženju, u ovom predavanju, gde ću ja progovoriti nekoliko reči, spomenut ćemo i to pitanje, da bi smo došli do odgovora na neka važna pitanja, neka druga pitanja, pitanja kako da danas kvalitetnije i bolje živimo, kako da rešavamo probleme sa kojima se danas suočavamo. Problemi sa kojima se mi danas suočavamo su problemi koji su imali naši preci. I vidjet ćemo kako su oni rešavali te probleme. I vidjet ćemo da ti problemi mogu vrlo lako da se reše. A glavni problem je u ljudskim glavama. Ako mi rešimo problem u svojoj glavi, verujte da ne postoji problem koji ne može da se reši. Vidjet ćete da su svi problemi banalni, jednostavni. Zaista. U današnjem predavanju govorit ćemo o konceptu državnog uređenja. To je vrlo važno pitanje, vrlo važna tema, jer kao što možemo da znamo i kao što možemo da vidimo, čovek živi na tri nivoa. Evo vidjet ćemo kako to izgleda na sledećem slajdu, na prvom slajdu. Dakle, čovjek živi na individualnom nivou, na porodičnom i na državnom. Da bi čovjek bio kompletno biće i da bi iskusio puninu kvalitetnog života, on mora kvalitetno da živi na sva tri nivoa. Dakle, na individualnom. Individualni nivo je, da kažemo, prvi nivo, da ne kažem najniži nivo čovekovog življenja. Čovek mora, da bi kvalitetno živio i da bi bio srećan, mora da poštuje zakone zdravlja, zakone fizičkog i duhovnog zdravlja, i da kao individua bude ispunjen. Čovek koji kao individua je ispunjen, on može da živi na višem nivou kvalitetnog života. Može da iskusi viši nivo kvalitetnog života, a to je porodični nivo. Najveća sreća koju čovjek može da iskusi, to je da bude roditelj, da ima svoje dete. Pitajte bilo kog čovjeka koga znate, da li ima veće sreće nego imati svoje dete.
Da li ima veće sreće nego biti roditelj? Vidjet ćete da će svako da vam kaže. Ja ne čitam mnogo novine, ali kad prođem tako pored kioska, pročitam po neki naslov da vidim da neke od najnemoralnijih žena koje su popularne na estradi i koje su majke postale, koje tvrde da nema veće sreće, da nema lepšeg iskustva u životu nego biti roditelj. Tako da, porodični nivo života je viši nivo života. Ali da bismo živjeli na porodičnom nivou, da bismo mogli da budemo roditelji, da bismo mogli da budemo domaćini, da bismo mogli da budemo muževi i žene, supruge, mi moramo da budemo na individualnom nivou kvalitetne ličnosti. Međutim, to nije dovoljno. Jer vidite, ako mi živimo, ako ne živimo kvalitetno i na državnom nivou, onda ovo individualno i porodično može da bude i tekako ugroženo. Zamislite da živite, da ste zdravi, normalan čovjek, vredan, imate porodicu, a živite u nacističkoj Nemačkoj. Ili živite u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Znate, neće vam puno pomoći kvalitetan individualan i porodičan život kad živite u nacističkoj državi. Jer ceo ambijent je i tako sazidan, tako dizajniran da uništava čovjeka. Ceo dizajn tog državnog uređenja je podešen da uništi čovjeka. Da uništi čovjeka koji zdravo misli, koji zdravo radi, koji ne prihvata jedan destruktivan sistem vrednosti. Ono što bih želeo da dalje kažem jeste da je vrlo važno da zapazimo koliko je bitno kakva je država u kojoj mi živimo, kakvo je državno uređenje tu gde živimo. Znači, izuzetno, izuzetno važno. Izuzetno bitan ambijent u kojem živimo. Znači. I da bismo razumeli ovaj fenomen državnog uređenja i ako bismo mogli da razumemo zašto je bitno da se bavimo konceptom državnog uređenja, upotrebit ćemo neke primere iz prirode. Upotrebit ćemo neke prirode iz konkretno životinjskog carstva. Postoji jedan jako dobar tekst iz Svetog pisma koji kaže, evo pogledat ćemo sledeći slajdu, kaže Bog, ili tvorac kako u nauci kažemo, kaže, zapitaj stoku, naučit ćete, ili ptice nebeske kazat ćete. Dakle, možemo da konsultujemo prirodni ambijent, prirodno okruženje, da vidimo kakvi odnosi postoje među životinjskim carstvom. Iako životinje ne žive u državi, zajednicu u kojoj se države udružuju, u kojoj se životinje udružuju, nisu države, to su u pitanju zajednice kao što su krdo, čopor, jato, roj. Ali možemo da vidimo kako su organizovane životinje i kako one funkcionišu i da izvučemo neke pouke da bismo bolje razumeli temu o kojoj danas govorimo. I evo, analizirat ćemo jednu grupu životinja, na sledećem slajdu pogledat ćemo, kao što kažu u ovom stihu, zapitaj stoku. Evo, pogledat ćemo jednu vrstu životinja, u pitanju je familija bovides ili goveda, u biologiji poznata. I ono što je vrlo interesantno jeste da zapazimo da postoje dve vrste goveda o kojima možemo da razmišljamo. U pitanju su divlja goveda, kao što je bizon, postoje i druge vrste divlji goveda, i postoje domaća goveda, kao što je krava. Kakva je razlika između ovih goveda? Jedno i drugo spolja su goveda, jedno i drugo spadaju u grupu bovinis. Evo, pogledat ćemo osobine divlje goveda. Na sledećem slajdu. Prva osobina. Može sledeći slajd. Divlje govedo je sposobno da živi samostalno u prirodi. Znači, sposobno da samostalno živi u prirodi. Druga osobina,
flashlight. Nezavisan od ljudi. Bizon ne zavisi od ljudi. Njemu ne treba veterina. Njemu ne treba hrana da mu neko prinese. Njemu ne treba neko da mu odgaja njegove mladunce. I sledeća osobina, nikada nije bolestan. Zapazno, nikada. Vi nećete u prirodi vidjeti bolesnog vuka, medveda, bizona, evo govorimo sad o govedima. Nećete vidjeti. Zašto? Zato što ove životinje žive po prirodnim zakonima. Oni poštuju prirodne zakone. Međutim, hajde da analiziramo ovu drugu vrstu goveda, domaće govedo. Može staviti slajd. Povedi. Domaće govedo je nesposobno za samostalno život u prirodi. Zavisno od ljudi i stalno bolesno. Vi kad odete na farmu krava, vidjet ćete da su te krave bolesne. U Americi 55% svih kompletne proizvodnje antibiotika koristi se za ubrizgivanje govedima na farmu. Pet, koliko su te životinje bolesne? Zašto? Zato što žive u nezdravom ambijentu. To su životinje koje su nesposobne da samostalno funkcionišu. I njima, zašto da ih nezdravo hrane, jer žive u nezdravom ambijentu, moraju da ih kljukaju sa hemijom i sa otrovima koji ne mogu da im pomogu, nego ih trenutno održavaju na nogama da funkcionišu. Ovakve životinje ne bi mogli u prirodi da egzistiraju. Jer oni su naučeni da im se prinosi hrana, da im se veštačka država zdravlje, da se brine o njima neko. Ko o njima brine? Zavisni od čoveka, od ljudi, od kakvih ljudi? Od vrlo problematičnih ljudi, ljudi sa kojima, koji sa njima manipulišu. I stalno su bolesti. Dakle, velika razlika između domaćih divljih goveda. Tamo u onom tekstu u Svetom pismu kaže se i ptice nebeske pokazat će. Evo analizirat ćemo jedan rod ptica, poznati rod ptica, evo na sledećem slajdu. U pitanju je rod Galliformes ili kokoške. Postoje domaće kokoške i divlje kokoške. Divlja kokoška je fazan, jarebica. Opet, ono što možemo da vidimo jeste da važi iste osobine, iste karakteristike kao i u slučaju kada smo analizirali goveda. Imamo ono upozorenje, onu preporuku koja kaže zapitaj stoku, naučit ćete i ptice nebeske kazat ćete. Evo, možemo tu da vidimo neke stvari, možemo da vidimo da savremene kokoške su bolesne, da ne mogu da funkcionišu, da mora neko stalno da ih kljuka sa koncentratima, da brine o njihovom zdravlju, po znacima da brine, jer ti što brine o njihovom zdravlju, oni u stvari čine da oni budu bolesni. Zašto? Zato što postoji neka sebična želja, postoji neki materijalni interes. Sjećam se kad sam razgovarao s jednom mojom tetkom iz Ivanjice, ona se bavi proizvodnjom kokošaka i ja je pitam, pa čime hraniš kokoške? Ona kaže, pa koncentratu. Ja kažem, pa zašto što ih ne hraniš pšenicu u kukuruzu? Pa kaže, neće onda tako brzo da rastu. Vi ako hoćete da hranite kokošku pšenicom i kukuruzom, treba će duplo više vremena da ona dobije kilažu kao ova na koncentratu. Ljudi ne razmišljaju da je ta kokoška bolesna. Da će da otruju sebe i druge. Ne, oni samo gledaju kilažu, novac i tako dalje. Znači, postoji problem u glavi. Fazanu ne treba veterinar. Ne treba niko da mu daje antibiotik. On je zdrav, on funkcioniše, bolestan je samo tamo gdje dođu ljudi pa zagade sredinu, onda i fazani oboljevaju. Naravno, ovdje sad možemo da postavimo pitanje, koliko kvalitetnije živi u ovom životinskom carstvu? Da li bizoni ili krave na farmama? Da li fazan ili kokoška u onoj farmi pilići? Vidite, kada bi kokoška mogla da govori, onda bi mogla da kaže, pa znate šta? Ja nikad ne bi išla u prirodu da živim sa fazanima. Fazan mora da se muči da nađe hranu, nema krov nad glavom, pati se ceo život. Meni je ovde sve obezbeđeno. Imam hranu mi donose, imam krov nad glavom, imam stan, imam smeštaj. Ima ko da brine o mom potomstvu, moje piliće, o njima brinu. Imam tamo vrtiće za piliće, da brinu o mojim pilićima.
Čak imam i nakit. Jedno pokaže na to jedne etikete što imaju životinje. Sad su počeli to, i kod nas skoro ima, na zapadu to ima odavno. One etikete ili stavljaju na uši ili na krilo ili govedima stavljaju na uši. Ili imaju živi. Kaže, ovo vidiš kako imam lepo tetovažu, eto imam lepo naušnicu, lepe bitiše. Kada bi životinje mogle da pričaju, možda bi ove kokoške i one krave tako objašnjavale svoj stil života. Možda. Ovi primjeri su vrlo bitni da bismo razumeli koncept državnog uređenja. Evo na sledećem slajdu krenut ćemo da analiziramo koncept teokratije. Reč teokratija je oblik državnog uređenja, društvenog uređenja koji se ljudi udružuju, koji znači vladavina Boga. Teos znači Bog, kratos znači vladati ili vladavina. U konceptu teokratije, u državnom uređenju teokratije, najveća vrednost su dobri ljudi. I sve je podređeno stvaranju dobrih ljudi. Zakoni, ambijent, sve. Stvaranje dobrih ljudi. E sad, znate, dobar čovjek je relativna kategorija u ovom svetu. Šta znači dobar čovjek? Za nekoga je dobro ovo, za neko je dobro ono. Da ne bismo imali problem da razumemo šta je dobro, a šta ne. Postoji mehanizam kako možemo na to pitanje odgovoriti, šta je dobro, a šta ne. I teokratija daje odgovor na to pitanje. Može se da je stvar. Dakle, prema konceptu teokratije, postoji Bog, ili u nauci, kako mi kažemo, tvorac. Tvorac koji je stvorio ovaj svet i koji je stvorio ljude. Kompletna naučna istraživanja, sva ozbiljna naučna istraživanja definitivno potvrđuju da je ovaj svet stvoren i da postoji tvorac. Naučnici su do pre 100 godina, 150 godina, svi tvrdili da postoji tvorac. Ljudi koji su postavili temelje nauci, kao što su Isaac Newton, Michael Faraday, Johann Kepler, Georges Cuvier, Boyle, da ih ne nabrajam, svi su tvrdili da postoji tvorac. Ne zato što su bili religiozni fanatici, nego zato što su se bavili naukom. Nedavno je vodeći svetski ateista, profesor Anthony Full, koga su zvali ikona ateizma i šampion ateizma, prihvatio i pred kamerama obznanio da prihvata da postoji tvorac. Zašto? Jer se suočio sa fenomenom informacije. Sa fenomenom informacije. On je na jednom predavanju nekom je postavio pitanje, profesore Full, gde je nastala ova knjiga? On kaže u štampari. Pa kaže, ne može knjiga da... Knjiga sadrži informacije, ne može informacija nastala u štampari. Pa da je knjiga nastala u umu pisca, a ne u štampari. Kaže, da, tako je, izvinite, pogrešio se. A kaže, a gde su nastali onda svi ovi živi organizmi koje vidimo u prirodi? Svaki živi organizam u svom molekulu DNK, u svojim genima, ima mnogo složeniju informaciju nego bilo koja knjiga. Odakle je poreklo te informacije? U kom umu je nastala ta informacija? I profesor Fu je bio zatečen ovim pitanjem. Posle 9 meseci razmišljanja na ovo pitanje izašao je pred kamere i prihvatio da postoji tvorac koji je stvaralac informacije. Navodim samo jedan primjer, ima ih bezbroj, da tvorac postoji. Cela priroda govori o tome da tvorac postoji, da je svet tvoren. Onaj drugi koncept kaže da je sve nastalo samo od sebe. Što je potpuno nenaučno. Jer pazite, nauka je po definiciji primenjena logika. Nauka nije da mi izađemo pa da glasamo, da izađu naučnici pa da glasaju šta je naučna činjenica. Šta će da prihvate kao naučnu činjenicu. Ne može u nauci da se glasa, a to mi danas imamo. Naučnici se glasaju da je sve nastao samo od sebe, da se desila evolucija, da nema Boga itd. Prosto ćemo kasnije i vidjeti da se primenju u praksi. Dakle, koncept teokratije, postoji tvorac, taj tvorac je stvorio čoveka, taj tvorac je stvorio svakoga od nas. Dakle, nas, biološki gledajući, nisu stvorili naši roditelji. Nama roditelji samo prenose život. Tvorac je davalac života, tvorac može da stvori i bez roditelja. Kao što je stvorio prvi ljudi. Kao što je obećao da će jednog dana na kraju istorije ponovo sve ljude da stvori. To nije nikakav problem sa aspekta biologije, jer kompletno naše biće, fizički deo je sačuvan u molekuli DNK. To može lako da se reproduje. Imamo šip po kojem možemo da budemo. Danas imate kloniranje. Jedan oblik pokušaj čoveka da simulira neke stvari. Naravno, čovjek ne može da klonira onu duhovnu komponentu koja dolazi u tvorac. Dakle, postoji tvorac koji je stvorio čoveka.
prema konceptu teokratije. Ja vas pozivam da razmišljate, pa vi izaberite da li je ovo dobro i da li je ovo tačno i da li je ovo dobro za vas. I da li je ovo ispravno. Da li je ovo logično. Ne treba biti veliki mudrac i razumeti ove stvari. Dakle, tvorac koji je stvorio čoveka, on je zainteresovan za čoveka. I da čovek ne bi lutao, iako je zastranio, tvorac čoveku daje instrukcije kako treba da živi. Može sledeći stav. Te instrukcije su date u pisnom otkrivenju koje se zove Biblija ili Sveto pismo. To je isto, Biblija ili Sveto pismo. Tu imate sve informacije. Šta treba da jedete, kako da se ženite, kako da uređujete državu, kako da se bavite krivičnim pravom, kako da uređujete spoljne odnose, sve. Ali pazite ono što je za našu temu bitno. Ne bavimo se danas kako bi po Svetom pismu, odnosno po Bibliji, trebali da se hranimo. Ja o tome danas neću govoriti. Ja ću govoriti o konceptu državnog uređenja. U Bibliji ili Svetom pismu imamo objašnjeno kako bi država trebala da bude uređena. I prema tom konceptu, Tvorac je dao zakone po kojima bi trebali da živimo, koji su u funkciji stvaranja dobrih ljudi, jer je to najveća vrednost u svemiru. Oni koji nisu roditelji znaju da imati prijatelje najveće bogatstvo. Ajde da ne bude samo sreća ograničena na roditelje, da neko ne pomisli to. Imati jednog prijatelja je veće bogatstvo nego imati kuću na 5 spratova. Ljubav ne može da se kupi. Ne možete novcem da kupite. Ljubav možete da dobijete ako ste kvalitetna ličnost. Vi možete da imate prijatelja ako ste kvalitetna ličnost, ako ste bitanga, ne možete da imate prijatelja. Mislim, ti što se s vama druže, to su isto bitange, to nisu iskreni prijatelji. Oni će sutra da vam zabiju nož u leđa samo kad im se ukaže prilika. Oni su s vama zajedno ko bejaki prijatelji zato što imaju neku korist od vas. Znači, imamo zakone u Bibliji koje Bog daje kako država treba da bude uređena. Bavimo se državnim uređenjem. Evo kratko. Te zakone primenjuju sledeći slajd. U državi sudije, dakle ljudi koji primenjuju zakon. Teokratija je državno uređenje kao vojnička formacija, kao ratna formacija. Mi smo u ratu, protiv nas se vodi duhovni rat. I mi smo u ratu. I zato je teokratija uređena kao vojna formacija. Postoje sudije, starešine nad 10 ljudi, nad 50, nad 100, nad 1000. Postoje vrhovni sudije, koji polože račune direktno Bogu, odnosno mi ćemo vidjeti da je to bilo i u našoj istoriji, u našoj srpskoj istoriji. Nije samo to bilo u Izraelu u vreme Mojsije, kad je Mojsije bio vrhovni sudija i bile su sudije i starešine. Bilo je to i ovo, i o tome ćemo govoriti malo kasno. Znači, Tvorac ili Bog daje pisano otkrivenje, on je zainteresovan za čovjeka, daje zakone kako država treba da bude uređena, te zakone implementiraju sudije, imate sudije na raznim nivoima, kao vojna formacija, desetari, zastavnici, i tako redom do generala. Postoji komandant armije, tako. I ispod sudije, sledeći slajd, je narod. I ovo je hijerarhija kako funkcioniše teokratija. Sve u funkciji stvaranja dobrih ljudi. Kad čitate te zakone, vidjet ćete o čemu se tu radi. Napravit ćemo jedan korak napred, da objasnim ovaj koncept zakona. Ovaj koncept Biblije. Može sledeći slajd. Pazite, Biblija se sastoji generalno iz četiri dela, iz četiri velika dela. Prvi deo Biblije je Mojsijevo peto knjižje. To je prvih pet knjiga Biblije. To je temeljni deo Svetog pisma ili Biblije. Tu imate izveštaj o stvaranju sveta, kako ovaj svet nastao, šta se dešavalo, kako su nastali problemi na planeti Zemlji. Kako je formirana prva teokratska država na Zemlji. I zakoni koji su dati od strane Tvorca kako bi ljudi trebali da žive. To je centralni deo Svetog pisma. To je najvažniji deo koji moramo da znamo. Jer znate, postoji jedna čuvena izreka koja kaže, onaj koji kontroliše prošlost, on kontroliše budućnost. Ako mi ne znamo odakle potičemo, ne znamo nikuda idemo. To je vrlo bitno. Vidjet ćemo kakve su implikacije koncepta da smo nastali od majmuna. Znači, vrlo je bitno da znamo istoriju, ovde je data istorija čovečanstva, istorija planete Zemlje. I zakoni, Mojsijevo peto knjižje zakoni. Vidjet ćemo posle, kada uporedimo ove zakone koje je Bog dao sa zakonima u vreme cara Dušana, kako je to bila podudarnost i zašto je tada srpska država bila najveća. Nije to slučajno. Jer Bog je rekao, ako budete živjeli po mojim zakonima,
biće tagaču država. Sljedeći deo Svetog pisma ili Biblije, možda stavi slajd, jesu proročke knjige. Tvorac ljudi obaveštava o tome kako će delovati u istoriji. Znači, mi znamo kako će tvorac da deluje. Ako ljudi izaberu ovo, bit će im to. Ako izaberu ovo, bit će im ono. Tvorac kaže, pred tebe stanja život ili smrt, ti izabere. Ja ti savjetujem, izaberi život. Znači, imamo informacije šta možemo da očekamo da će da se desi. Sljedeći deo Biblije su knjige mudrosti. Imamo Solomonove knjige, imamo knjige cara Davida, knjige mudrosti. I posljednji deo Svetog pisma, Novi Zavet. Vrlo važan deo, gdje tvorac dolazi na planetu Zemlju, poprima ljudski oblik. Svojim životom daje primjer kako bi trebali da živimo i pravno rešava problem koji mi imamo, a to je problem smrti, problem greha. Jer smrt je posljedica čovjekovog kršenja prirodnih zakona. Tvorac dolazi, poprima ljudski oblik i rešava problem smrti. To je vrlo važno. I ono što je bitno, rešava čovjekov problem, pravni problem pred nebeskim sudem, pred sudom tvorca. Što je čovjek pravno otkupljen. To je vrlo bitno. Ne možete vi ubijati čovjeka ili počiniti teško krivično djelo i da ne odgovarate. Ne može. Ali u nebeskom pravnom sistemu postoji mogućnost da neko da otkup za vas i da vi, ako nastavite da živite moralno ispravno, budete opravdani pred sudom. To je vrlo bitno. Tako da je vrlo važno da poznamo Sveto pismo. Prema konceptu teokratije, čovjek je stvoren da živi i da radi u prirodi. Čitajte prve stihove Svetog pisma. Ne morate da čitate Sveto pismo, pogledajte na naučno istraživanje. Sve ono što piše u Svetom pismu, odnosno u Bibliji, savremena nauka je utvrdila. Čovjek je najzdraviji ako živi u prirodi, ako radi u prirodi. Najzdravija fizička aktivnost za čovjeka je fizički rad. Bašta, voćnjak, vrt, polje, tu svi mišići rade. Najraširenija bolest u savremenom svetu je depresija, psihičke bolesti. Molim vas, toga nemate na selu. Toga nemate tamo gdje ljudi su fizički aktivni. Najbolji lek za one koji boli od depresije je da ih pošaljete na njivu, da ih pošaljete da rade. Fizička aktivnost je ubedljivo najbolji lek za depresiju. Da vidite kako depresija nestaje. A čovjek koji ništa ne radi, koji sedi po cijel dan za kompjuterom, za kancelarijskim stolom, razumite, koji se truje na razne načine, mora da bude bolestan duhom. Dakle, čovjek je stvoren da živi i da radi u prirodi. To je koncept koji je danas vrlo nepopularan. Ako vi živite i radite u prirodi, bit ćete etiketirani da ste seljak. Zamislite kad bi ona kokoška tamo sa farme prozivala fazana, ili fazan kod je seljena. Ti si seljena. Šta ti znaš? Šta je život, farma? Rafinisana hrana, koncentra, tiš kakav ukus. Gledaj kakav imam karas. Sam gospod. To je koncept savremenog čovjeka. Koji smijala ono što je dobro. Ili tako naopako. Ili znam istotno kravu kad bi se smijala bizonu. Šta ti znaš? Ti si seljena. Ti si primitivac. Pola je deti tvoji mladunci odrastaju, bre, po toj šumetini, bre, po toj divljači, bre, alo. A ja živim ko gospođa, gledaj moja tela da ovde, uživaj ovde, sve ima obezbeđeno na tacnu. To se zove goveđa filozofija. Dakle, čovjek je stvoren da živi u radi u prirodi. I ono što je mnogo važnije, da učestvuju u projektu stvaranja dobra. Prva zapovest u Svetom pismu kaže, ja povećam slajd, da vas podsjetim, rađajte se i množite se. To je prva zapovest koju tvorac daje ljudi. Najveća sreća, imati svoje dete, imati prijatelje. Ne možemo da imamo prijatelje ovako, ali znate, niko ne može da bude prijatelj kao vaše dete. Niko. Zato u Svetom pismu postoji zapovest koji kaže poštuj oca i majku. Što ne znači poštuj ih, nemoj da ih biješ i da ih psuješ i treba da im plaćaš starački dom. Pošto je oca i majka, znači brini o njima, kao što su oni o tebi brinuli kad si ti bio mali. Možda nisu brinuli kao što bi trebalo, ali i tvoja obaveza da briniš. Znači da imaju krov nad glavom, da imaju da jedu, da se obuku i da imaju zajednicu. A ne, ja sam zbrinuo mnogo roditelja, poslao ga u starački dom tamo. Znate, postoje roditelji koji su
se ponašaju problematično i onda zaista se ima teško živjeti u kući. Onda nekada je opravdano distancirati se od njih, zaista. Ali biblijski koncept je da porodica bude zajedno, kao što su naši preci živjeli. U jednom domaćinstvu po četiri generacije. Sin, otac, djed, braća. I svi skladimo živo. Ljubav. Znate šta je ljubav? S aspekta Svetog pisma. Evo što ljudi pričaju. S aspekta Svetog pisma. Ljubav. Ahava hebrejski. Sveto pismo je pismo na hebrejskom jeziku. Ahava znači brinuti o onome što ti je povereno na dar. Pa dar od Boga. Znači, da li ja volim moju ženu? Pa da li ja brinem o njemu? Da li ja volim moje dete? Da li ja brinem o njemu? Pazite, postoji razlika između brinuti i ugađati. Vi svom detetu ugađate kad mu date novac za cigarete. Sveća se jednom ogrođe, kako je rekao, on živo u Beogradu. Kaže, znaš, kaže Miroljube, moja čerka, kad sam ja saznam da je moja čerka propušila, ja svako jutro kad sam sedim kupio cigarete, ja kupim i njoj cigarete. Znate da moja čerka, da se ona ne grebe od drugih, nego da ima ona svoju paku. To isto goveđa filozof. To se zove ugađanje, to nije ljubav, to nije služenje svome bližnjem. To nije briga onome koji nam je poverena dar. To se zove ugađanje. Tako pravite kretena od deteta. Zato u Svetom pismu se kaže, Bog daje još jednu instrukciju, za neposlušnu decu. I kaže, ko žali prud, mrzi na dušu sina svoga. Znači da treba se roditelji izživljavaju, ali malo da deca osete miris tog lošeg puta koji su krenuli. Evo ovaj prud po zadnjici, osjetiš miris onoga strašnog što tamo ima te čeka. Ako nastaviš tim putem. Evo onda analiziramo osobine čoveka koji živi u teokratiji, koji živi u prirodi, radi u prirodi, ima porodicu. Kao naši slavni preci. Pogledajte osobine. Može sledi slavni. Osobine čoveka u teokratiji. Sposoban za samostalno život u prirodi. Nezavisan od ljudi. Nikad nije bolestan. Pazite, čovjek je stvoren da nikad nije bolestan isto kao i drugi organizmi u prirodi. Vi čak imate u Svetom pismu obećanje koje je Tvorac dao i ljudima je rekao, ako budete živjeli po mojim zakonima, nikada nećete biti bolestni. Ljudi koji žive po jednostavnim principima zdravog života koje je Tvorac dao u Svetom pismu, nikada nisu bolestni. Pa čitajte te principe, to su jednostavni principi. Nemojte da se trujete, konzumirajte prvu stepenu hranu, prvu stepenu hrane je biljna hrana, čovjek je posvojio na tom i biljoj. Budite fizički aktivni, živite i radite u prirodi, imajte veliku jaku porodicu, puno dece. Kraj priče. To je koncept koji su živi naši preci. I sad ima neko nudi koncept, ej, dođite u gradove, dobit ćete ovde privilegije, ono, hvala lepo. Mi hoćemo da živimo po ovom konceptu, da ne bismo bili robovi. Jel vidite? U konceptu teokratije postoje dve grupe ljudi. Postoje slobodne ljudi i robovi. Robovi su oni koji nisu u stanju sebi da brinu. I onda rob koji nije u stanju sebi da brine, on radi kod nekog koji je gazda i gazda brine o njemu. Pa znate, to je malo ponižavajuće da neko brine o vama kao o nesposobnom čovjeku. To je nekada bilo sramota, danas to nije sramota. E sad vidim, možda će neko kada zbuni da kaže, pa čekaj malo, ove osobine čoveka u teokratiji su kao osobine onog bizona. Jer ti to nas poistovećaš sa bizonom. Ne, ja samo radim jednu analizu. Bog kaže, pogledaj stoku, naučit ćete. I ptice nebeske kazat ćete. Kakva razlika između ljudi i životinje? Može sledeći slajd. Razlika između ljudi i životinje u tome što čovek ima jedan deo tela koji je mnogo, mnogo razvijeniji u odnosu na bilo koji drugi nego u odnosu na taj isti deo tela kod drugih organizama. To je čelni režim. Dakle, životinje bolje vide od nas, bolje čuju od nas, brže su od nas. Imaju bolju koordinaciju pokreta. Čovjek nikad ne može da se popne na drvo tako brzo i vešto i uspešno kao što može jedna životinja. Tako. Znači, životinje su po tim pitanjima superiorne, ali postoji nešto u čemu je čovjek superioran, odnosno na sve organizme u prirodi. A to je taj duhovni aspekt.
Čelni režanj. Više od trećine čovekovog mozga je u čelnom režu. U čelnom režu se nalaze centri za duhovnost, moralnost i volju. Pazite, duhovnost, moralnost i volju. Pazite, vi kod životinja nemate duhovnost. Ne može životinja duhovno da se razvije. Moralnost. Kod životinja ne postoji moralni zakon. Životinje funkcionišu po instinktima. I kod životinja ne postoji voljni moment. Životinje funkcionišu bez problema. Ne treba kod njih da razvijate volju. Vi možete životinju da trenirate, da dresirate, da nešto radite. Životinja funkcioniše po svojim instinktima koji je tvorac dao i ona nema problema. Osim ako je stavite u kavez i ako je trenirate da bude bolesna. Onda postoji problem sa životinjom. Jer životinje onda se prilagođavaju na jedan destruktivan način života. Vidite, čovek, za razliku životinja, ima razum, pozna šta je dobro, šta nije, jedino za čoveka važi moralni zakon. I čovek ima još jednu osobinu koja ga razlikuje od životinja, znači pored razuma, to je dostojanstvo. Čovek je stvoren da bude carski sin. Mi smo svi stvoreni da budemo sinovi i kćeri velikoga cara, Boga. To je koncept teokrata. Znači, mi smo stvoreni da se ponašamo kao, mi smo stvoreni da budemo carski sinovi. I zato nama priliči da se ponašamo kao carski sin, znači dostojanstveni. Ne da se valjamo po blatu, ne da budemo pijenici, ne da budemo kuruari, razrednici, bludnici, narkomani. Ne budemo carski sin. I verujte, ne postoji stanje u kojem čovjek može da dođe, iz koga ne može da se digne uz Božju pomoć, ako krene da živi po Božjim zakonima. I da postane carski sin. Znači svako od nas može da postane carski sin. Carski sin se ne postiže time što imate skup auto ili veliku kuću u gradu. Carski sin se postaje karakterom koji sličan Bogu. I zahvaljujući tom karakteru, vi ste sposobni da živite u prirodi, da budete nezavisni od sistema, da vas niko ne ucenjuje i da imate prijatelje. Budete bogati. Pitajte svoje starije rođake ili komšije, posle Drugog svetskog rata, poselimo ovde. Selima naše otačine. Ljudi su mogli da proizvedu sve što je potrebno za život. Sve. I odeću, i obuću, i hranu, i ogrev. Sve. Sve. Oni su samo kupovali drogu, kafu, beli šećer, ne znam tako neke gluposti. Ima tu prirodni šećer, ne trebam beli šećer na fisa, niko je ne zna. Znači, pazite, dostojanstvo. Kad vi prodate dostojanstvo za novac, da biste imali neke privilegije, vi gubite kategoriju čoveka, vi gubite Božje obličje koje je... Bog je stvorio čoveka po svom obličju. I onda postajete kao... S aspektu teokratije, vi postajete rob. Postajete kao ona krava, kao ona kokoška. Nekog koga ponižavaju, s kojim manipulišu, nad kim vrši eksperiment i tako dalje. Dakle, rekli smo, teokratija je koncept stvaranja dobrih ljudi. Život u prirodi, rad u prirodi, porodica, prijatelji i život u skladu sa zakonima koji su u funkciji stvaranja dobrih ljudi. A sad nešto kažemo o drugom konceptu. Znači, ovo je bio koncept slobode. A sad će vidjeti kako se zove drugi koncept, koji se nazvao koncept robstva. To je koncept koji je danas poznat pod imenom demokratija. Može sledi stvari. Demokratija potiče od reči demos, što znači narod, i kratos vladati. Znači, ovde nemamo vladavinu Boga, nego navodno vladavinu naroda. Narod se pita, narod odlučuje. Znači, vi dovedete narod na farmu, kao one krave, ispirate im mozak, i onda oni kao odlučuju. Koje su osobine čoveka koji živi u demokratiji? Možete da obiđete sve najpoznatije demokratske zemlje i vidjet ćete koje su to osobine. Nesposoban za samostalan život u prirodi. I nesposoban za bilo kakvo život. Zavisan od ljudi, stalno bolestan. Savremeni čovjek koji živi po gradu, koji su dovukli iz prirode, neko su ljudi si živi u prirodi. On ne može da živi bez struje, ne može da živi bez vode. On ne može da živi ako mu ne prinesu u prodavnicu hranu. On ne može da vaspita svoje dete. Potrebno su mu, čim se dete rodi od jaslica pa sve do
Razumete, stalno neko da brine. I stalno bolestan, njemu treba zdravstveno osiguranje. Kad odraste, on nema decu koja će da brine o njemu, pošto je oca i majka. Ima penziju. Te oni koji su ga doveli na farmu, oni sad kao o njemu brinu. Obezbeđuju mu sve što mu je potrebno. To je koncept. Ovo su osobine koje smo imali kod onih domaćih životinja, kod krave i kod kokoške. To je odlična analogija. Čovjek koji živi u demokratiji, čovjek koji živi u gradu, je potpuno pod kontrolom i sa njim se eksperimentiše isto kao i sa, i manipuliše kao sa onim životinjima na farmi. Ono što je veliki problem sa konceptom demokratije je taj što čovjek pristaje dobrovoljno da bude rob. I to mu se prikazuje na jedan lep način. Znate, koncept demokratije nije nastao odjednom. On je nastao kako je ljudsko društvo moralno degradiralo i degradiralo i degradiralo. I onda, tokom vekova su razrađivani mehanizmi kako da se sa čovekom manipuliše. I onda su oni koji, kad pogledate kako se manipulisalo u prvom veku, u petom veku, u desetom, danas živimo na vrhuncu manipulacije, deo ljudi zaista prave životinje. Kako kaže u Svetom pismu za takve ljude, kaže, oni su kao stoka koja se vodi na klanje. To mi danas zaista imamo slučaj. I kad odete na savremeno groblje, evo na primjer na groblje u vašem gradu, ljudi koji su pomrli u zadnjih 20 godina, to su sve ljudi koji su umrli od srca. 50% njih koji su tu pomrli su umrli od srca. 50%! Pazite, bolesti srca su bile nepoznate pre 100 godina. Danas 50% ljudi koji umrli od srca. Rak je bio nepoznata bolest pre 100 godina. Dijabetes, nepoznata bolest. Danas ljudi masno to umre. Jer su prihvatili da budu zamorčići u savremenim eksperimentalnim centrima koji se zove grad. Jedan potpuno neprirodan ambijent. Bog je stvorio čovjeka da živi u prirodi. Kao što je stvorio bizona, kao što je stvorio fazana. A ljudi, znate, nije krava dobrovoljno došla na farmu, nego su i ljudi na silu doveli. Ali ljudi danas dobrovoljno dolaze da žive jedan neprirodan način života. Dobrovoljno dolaze na farmu, jer se taj koncept reklamira. Ali pazite, taj koncept se reklamirao u vreme naših predaka. U vreme turske okupacije našim precima su nudili dođite u gradove, prihvatite naš koncept, naš sistem vrednosti, imat ćete one privilegije. Malo ćete da radite, bit ćete dobro plaćeni, imat ćete hareme, imat ćete ovo, imat ćete ono. Naši preci su rekli hvala, nećemo. Bilo je neki koji su prihvatili. Pogledajte poslije kuda je to odvelo tu veliku Otomansku imperiju, koja je nekada bila velika. Srozala se, propala, raspala. Vi sad kad odete u Tursku, pa to je kada ste otišli u neku zapadnu evropsku zemlju ili u Ameriku. Vi kad sledite na istambulski aerodrom, vi mislite da ste u Los Angelesu. Kad prošlete ulicama Istambula, da nema onih starih džamija, vi biste mislili da ste u Las Vegasu. I da nema onih koja žena što prođe sa pokrivenim ulicama. Uđete u hotel, upalite televiziju, nema orientalne muzike, nema onoga što nekada karakterisalo Tursku. Turci pevaju heavy metal. To je da čovjek da se smeje ili da plače na nešto. Zašto? Zato što su prihvatili koncept takvog načina života i srozali se tu gde jesu. Nisu više ni ta sila. Jedan od glavnih načina kako funkcioniše koncept demokratije, države demokratije, je koncept narkomanije. Pazite, postoji droga na individualnom nivou. Čovjek kupuje drogu na ulici, heroin, marihuanu, kokain, šta ja znam, i drogira se. Međutim, postoji droga za državu. Postoji državna droga. Državni koncept narkomanije. A ta droga za državu se zove novac bez pokrića. I sada ovo je važno da razumete kako funkcioniše državna droga. Jer mnogi ljudi, možda i ovo neki koji ovde sede, su upravo na toj drogi, a nisu svesni da su na toj drogi. Znate, narkoman konzumira drogu i kaže, meni je lepo. Vi mu kažete, e, čovječe, pa to te vodi u bolest, umrećeš, razbolećeš. Ne, meni je dobro. Tako imate mnogi ljude koji su na državnoj drogi i ne vide da ih to vodi u propast, i u bolest, i u smrt, i u pogibu. I zato je bitno da govorimo, kada govorimo o konceptu državnog uređenja, da govorimo o konceptu državne droge. Na
koju su se navukle sve države sveta. Pa jeste sve države sveta. Nema, ne postoji država koja nije na drogu. To je novac bez pokrića, tako se zove. Šta je to novac bez pokrića? Vidi, u stara vremena ljudi su koristili kao platežno sredstvo plemenite metale. Naprimer, zlato, srebro. I to je bio novac. I to su ljudi koristili prilikom plaćanja. Znači, zlato, srebro. Vi ste mogli bilo gde da kupujete robu. Jer se zlato merilo. Znači, nije bile, nisu bile one banknote 100, 200, 300, nego koliko je teško zlato, toliko vredi to što ti nudiš. To tvoje kamenje je zlato. Znači, merilo se na vagi. Srebro se merilo na vagi, koliko imaš grama srebra ili grama zlata, toliko imaš para, da tako kažem. Međutim, to je bilo nepraktično kada imate, kada nosite puno zlata, treba da platite neku skupu robu. Jedno su postojali zlatari. To su bili, znate, kiosci, onako, kao prodavnice, gde se zlato prodavalo i otkupljivalo, ali gde ste vi mogli da pohranite zlato, da stavite zlato na čuvanje. I vi sad donesete kilogram zlata, on vam izda priznanicu da imate, da ste dali kilogram zlata. I vi možete kad god hoćete da donesete priznanicu da uzmete kilo zlata. I onda vi nosite priznanicu, ne nosite kilo zlata da vas neko opljačka. To je mnogo lakše. Sad vi nosite kutiju sa 10 kilo, 20 kilo zlata. Nosite priznanicu, 20 kilo zlata, pa je tu džep. Ide na put, date čovjeku priznanicu, on vidi priznanicu da je valimo, on ode u zlatoru i uzme zlato za robu koju ste ljubi, koju je kupio od vas. Odnosno koju vam je on prodao. Međutim, šta se desilo? Zlatari su se dosetili, bile zlatara prevaranata, koji su rekli, vidi ovako, sad ćemo mi da izdemo priznanice, da štampamo priznanice koje nemaju pokrića. Mi smo izdali priznanice za zlato, ali mi ćemo da izdemo priznanice i za zlato koje nemamo, pošto te priznanice, njihove priznanice su bile validne, ljudi su mnogo verovali zlatarima, i oni su iskoristili to poverenje ljudi, izdavali su priznanice bez pokrića. I onda su oni kupovali političari, kupovali su državnike sa tim priznanicama. Jer su polazili od pretpostavke da neće sad svi odjednom da dođu, koji su kod njih stavili zlato na čuvanje, da sad svi odjednom da dođu i kažu, daj mi zlato, pa da se oni nađu u problemu. Nego su oni davali priznanice. Tako se formirao bankarski biznis. I tako su nastale savremene banke. Te priznanice su kasnije postale novac. I sada zlatari kupe vladara i kažu, vidi, mi ćemo te dovedemo vlast, mi imamo pare, ovo, ono, muljanje, prevara, ali ti ćeš nama da dozvoliš da mi radimo biznis sa zlatom, odnosno sa novcem, a mi ćemo tebe da držimo na vlasti. Koji kaže, nema problema. I dođe neki bankir na vlast, doveli ga zlatari, odnosno bankari, i formira se nacionalna banka, na primjer engleski. Nacionalna, i sad ljudi misle, to je državna banka. Interesuju državu. To je banka vlasništvo zlatara prevaranata koji izdaju priznanice bez pokrića, odnosno novac bez pokrića. I sada, kako vi situaciju imate danas u svetu? Da oni koji kontrolišu banke, oni mogu svakoga da kupe. I oni mogu da uređuju sistem kakav oni hoće. Sistem manipulacije. Što bolje manipulišu sa ljudima, bolje mogu sa svojim novcem bez pokrića da manipulišu sa ljudima. Dakle, novac bez pokrića. Može slediti. Dakle, to je ono što ste videli, što znate, što koristite. Realno to nema nikakvu vrednost. Vi to možete privremeno da koristite. Ali oni u svakom trenutku mogu da kažu devalvirao dinar, devalvirao euro, devalvirao dolar, propalo. I da sav vaš novac koji imate u banci nestane, ispari. Kao što je bilo pre 20 godina, ako se sećate, mnogi ovde koji sede se sećaju toga, preko noći sam novac nestane. Kaže, nema tamo. Propala banka. Sad vidite. Ko je u najvećem problemu danas? Oni koji su na ovoj državnoj drogi, na novcu bez pokrića.
Svaka država duguje milijarde evra ili dolara. Zašto? Pazite, vi ako hoćete da dobijete poverenje naroda, vi morate narodu stalno da ugađate, stalno nešto novo. Evo džabe stanovi, evo džabe lečenje, evo džabe posao, evo imate besplatne obveznice, evo ima besplatno obveznice. I vi ljude, dođite u gradove do njega. Kako oni to mogu da urade? Zato što ih neko spolja finansira i daje novac. Kaže, vidi, mi ćemo te dovedemo na vlast, evo ti para, samo ti ugađaj narod. Da oni idu za tobom. Kao goveda, koji idu na klanje. I ljudi dolaze, vidi kako je dobro, vidi da on, čoveče, da juče bio na selu radio, mučio sam, gle sad, gospodin čovek, lago njemu. Rob sistema. Rob sistema. Decu mu vaspitavaju tamo neki drugi. Porodica raspala, ali on vozi dobar auto. To nije njegov auto, to je auto od banke. To on je taj auto kupio kredit, to nije njegov auto. On se šepuje kao da je njegov. On se hvali sa svojom sramotom. Neko bi bila sramota da bude rob sistema. I tako funkcioniše ceo svet. Ljudi uništavaju svoje dostojanstvo, svoje zdravlje i svoju porodicu. Zarad sebičnih materijalnih interesa. Zato su ljudi nesrećni, zato su bolesni, zato oboljevaju depresiju. E sad, da bi moglo da se razume, prava pozadina demokratije mora da se poznaje teologije, mora malo da se razume, da bi se razumelo šta je pozadina. U teokratiji je pozadina tvorac, Bog. Sve to pismo. Kraj priče. A sad pazite pozadina demokratije. Vrlo je važno da znamo. Vrlo važno. Na vrhu demokratije, na vrhu teokratije je bio Bog, a na vrhu demokratije je Sotona. Sad pazite, kad ljudi kažu Sotona, šta to znači, šta je to? Vidite, mi u Svetom pismu imamo izveštaj o nekim fenomenima, nekim stvarima o kojima nikad ne bi mogli da znamo da nam Bog ne kaže. Nikad. Dakle, tvorac nas obaveštava da je on stvorio ljude, ali da stvorio i duhovna bića koja se zovu anđeli. I da su se ljudi pobunili, neki ljudi su se pobunili, ali pobunili su i neki anđeli. Ti anđeli koji su se pobunili se zovu demoni. Vođa pobune među demonima je anđel koji se zove danas Sotona. On se nekada zvao drugačije, neki Lucifer je termin koji se najčešće koristi za njega. I taj anđel se danas zove Sotona. To su duhovna bića koja mi ne vidimo. Međutim, u određenim situacijama mi njih možemo da vidimo. Kao što čovjek može da bude nadahnut svetim duhom, strane Boga, tako čovjek može da bude nadahnut, odnosno opsednut demonima. Ljudi koji žive moralno, oni su nadahnuti svetim duhom. Ljudi koji žive nemoralno, koji se kockaju, koji kradu, koji se kuraju, oni su demonizovani, ih opsedaju demoni. I onda oni imaju panične napade, imaju depresiju, priviđaju se svakakva bića. Imaju razna ludila. Demoni se priviđaju na mnoge druge načine. Čuli ste za vanzemaljce, to su pojave demona. Na više vanzemaljaca imate tamo gde se najviše krši moralni zakon, tamo da se najviše nemoralno živi. U zapadne zemlje, tamo se stalno vanzemaljci pojavaju. Krugovi u žitu, to sve demoni rade. Kaže vanzemaljci. Ljudi koji su teološki nepismeni ne znaju šta je to. Oni veruju ovim satanskim objašnjenjima kao NLO, postoje biće na drugim svetovima i šta je to. Postoje biće, oni da dođu ovde da prave, rade šta hoće, ako im Bog to ne dopusti. Međutim, kada ljudi žive nemoralno, onda demoni zaista mogu da ih poseću. To je vrlo neprijatno iskustvo. Najgora bolest od koje čovjek može da oboli, to nije rak i dijabetes ili bolest srca. Najgora bolest je kad poludi. A znate šta je ludilo? To je kada vas opsedne ili kad nekoga opsedne demon. Zato savremena medicina ne može da leči panične napade, depresiju, šizofreniju, epilepsiju. Jer je ateistička, savremena medicina je ateistička. To su sve ljudi koji su demonizovani, opsednuti demonima. Vi to ne možete da lečite tabletom, ne možete da mu date tabletom, on spava ceo dan i on je u nesvesnom stanju, demoni ne mogu da ga napadu. Čim prestane desno tablete, on postaje svestan, on vam priviđe mu se čudovišta, dinosaurusi ga ganjaju, viđe neke mrtve ga, razlače ga. Naravno, neko će postaviti pitanje zašto je Bog stvorio Sotonu. Pa nije Bog stvorio Sotonu, Bog je stvorio Lucifer. Bog je stvorio Adama, savršenog čoveka. Vidite, vi kada hoćete da budete roditelji, vi ulazite u rizik. Da dođe sutra vaš sin da vam psuje majka, da vas bije.
stvara od stvorenja, on ulazi u rizik da će ta stvorenja da mu kažu ne. A sad zamislite, vi ste pred izborom da stvarate decu. I znate da će neka deca da se pobuni protiv vas. Da li ćete da kažete, aha, ja ako budem izabrao da budem roditelj, neka moja deca će da me odbaca? Neće da budem roditelj. Ne, bit ću roditelj zbog onih koji neće da me odbaca. Zbog njih će da budem roditelj, koji što će me odbaciti. Boleće mi srce. Ali zbog onih koji neće da me odbaca, to je najveća vrednost. Ja hoću da budem roditelj. I pretrpit ću muku i pat. A pazite, Bog kad je stvarao ljudi, on je znao da će ga odbaciti. I znao je da će morati da položi život, da bude umoren najtežom smrću. Studenti sudske medicine uče, najteža smrć je razapinje na krstu. Čovjek ne može da udaha. To su najteže muke. Tako umrla tvorac koji je primio ljudski dobor, da bi otkupio čovečanstvo, da bi dao koliko on voli svoje stvorenje. Zato on kaže, od ove ljubavi veće nema kad neko polaže život za svoje prijatelje. To je ono što su radili naši preci. Zato što su razumeli koncept stvaranja. Zato što su bili teološki mnogo pismeni nego mi. Što su bili mnogo više vaspitani nego mi. Jer šta je vaspitanje? Šta je obrazovanje? E, obrazovanje, opet da koristimo terminologiju Svetog pisma. Na hebrejskom jeziku, na jeziku Svetog pisma, obrazovanje, hebrejski hinuh, znači posvećenje. Znači, obrazovati se znači biti svet. Kako čovjek može da bude svet? Postoji samo neko ko je svet, to je tvorac. Bog. Čovjek može da bude svet samo ako prisustvuje Boga. Znači, ako ovde je Bog prisutan, onda sam ja u njegovom prisustvu svet. Ja sam po sebi nisam svet. Znači, ja moram da prizorim da Bog bude prisutan svojim duhom ovde, da bi ja imao, da bi ja bio svet. A Bog neće da prisustvuje, da bude prisutan tamo gde prljašte, gde džube. Znači, ja treba da radim na svom karakteru da bi bio svet. Obrazovati se, povezati se sa Tvorcem, biti svet, biti blizak Bogu. Sa druge strane, postoji koncept, to je koncept stvaranja dobrih ljudi. Koncept suprotan stvaranju dobrih ljudi je koncept uništenja ljudi, uništenja dobrih ljudi, to se zove satanizam. Postoji Sotom na vrhu. Sljedeći korak, možda sljede. Sotona deluje u ovom svetu preko tajnih društava. Znači, postoje tajna društva koja su okupljena tajnovim jastima i koja direktno komuniciraju sa Sotonom i sa demonima. Ono što je vrlo interesantno da zapazimo kada čitamo literaturu tajnih društava, 99% i više oni koji su članovi tajnih društava uopšte ne znaju pravu pozadinu tajnih društava. Samo oni koji su na vrhu tajnih društva, oni znaju da direktno komuniciraju sa Sotonom. Ogromna većina su tu zbog interesa, novac, imaju žene, stalno lake žene na raspolaganju, kao ono Turci u stare vremena imaju svoje hareme. Zato su propadali. Tako i ovi. Isto propadaju u istom modelu. Nema ništa novo pod sunce, sve isti koncept, samo malo suptilno. Tajna društva. Preko kojih Sotona vlada cijeli svet? Jer tajna društva kontrolišu sve. Sljedeća stvar. Tajna društva kontrolišu političare, novinare, naučnike, činovnike, oni kontrolišu banke, oni kontrolišu ceo sistem, ovo su samo plaćenici. Nećeš da igraš kako mi sviramo, ne možeš da budeš političar, ne možeš da budeš dojedan, ne možeš da budeš glumac, pa znate koliko, ne možeš da budeš pevač, znate koliko ima ljudi koji lepo pevaju. Ali ne možeš da bude poznat pevač ako nije nemoral. Moraš da budeš nemoral, moraš da snimaš pornići, moraš da izjavljaš da su neka devijantna ponašanja normalna. Moraš sam nemoralno da živiš, da bi te mi gurao. Satanizacija društva. Činovnici. Ovo su ljudi koji su najugroženiji društvi. Ovi ovdje. Koji danas žive, imaju najveće privilegije. Zašto? Jer su oni se svi finansiraju sa onom drogom, oni svi funkcionišu na osnovane droge, to je malo bez pokrivanja. Ovo su ljudi koji su nesposobni da žive u prirodi. Kada se ovaj sistem uruši, kao što su urušavali tokom istorije više puta, kao što je propala vavrovska civilizacija, medo-persijska, grčka, rimska. To su civilizacije koje su propale po istom nivou, po istom modelu. Veliki gradovi, nemoral, sve se urušilo oko kula od karata. Ovi koji imaju najveće privilegije danas, oni su najugroženiji, oni ne znaju da funkcionišu u prirodi. Ja se sećam, moja babaka mi je pričala,
Kaže, sine, kaže, za vreme Drugog svetskog rata su dolazili iz gradova, zlatom su plaćali kilo brašna. Dolazi na napad. Ti si smejavao nam, da je seljak. To je sin Boži. To je neko je živ po Božim zapovestima. Neko ima dostojanstvo. To je onaj što peva uz gusle. Kaže, ne možemo sa guslom u Evropu. I na dnu, posljednji slajd, imate narod, sa kojim se manipuliše. Možemo da kažemo ovako. Tajna društva, to su vlasnici i farmi. Vlasnici. Ovi političari, novinari, naučnici, činovnici, oni su radnici u farmi. A narod je ona stoka koja se vodi na planu. Da uporedimo sa onim primjerima iz životinskog carstva. Pazite, svi su u problemu. I ovi tajne društve, oni će najgore da prođu. Znate kako kažu u Svetom pismu? Bog, svako će dobiti po svojim djelima. Oni će najgore da prođu. Oni imaju najveće privilegije. Ali oni imaju... Kako idete od ozdo na gore? Koncept porodice je sve gori i gori. Tajne društve, oni nemaju porodice. To su razvožene porodice. Nemate vi tu decu zdravu i normalnu. To je rastočeno, razvaljeno. Onda kako idete do ove sve gori i gori? Sve manje gori, manje gori. Koncept satanizacije, uništenje, ali lepo zvuči. Ljudi se pitaju. Ljudi odlučuju. Evo, znate kako su ovi na prethodnim izborima u Srbiji. Izbori pokradeni. Pa šta? Oni mogu da rade šta hoće. Oni mogu da likvidiraju koga hoće. Oni mogu preko medija da optuže bilo koga za bilo šta i da ga osude i da ga strpaju u tamnicu da ga ubiju. Mogu da ubiju svakog od nas. I pazite, to je nešto o čemu mi treba da razmišljamo. I pazite, ako hoćemo da sačuvamo svoj život, ako hoćemo kvalitetno da živimo, doće dan kada će, kako to kaže naš narod, da nam zaigra mečka na vrata. Doće dan kada će neko nam kući i kaže, jesi ti taj što ne poštuješ zakone ove države, što si mimo celog sveta, što ti ne daš da se tvoje dete vakciniše, a to je dobro, što ti ne daš da tvoja čerka ide po diskotekama, da se zabavlja, odnosno da se kuru, što ti ne daš da tvoj sin bude da ide na rock koncert, na exit, drugim rečem što ne daš da tvoj sin bude narkoman, jesi ti taj? Što ćeš mimo cijelog sveta? Pođemo. Nas, tvorac ovo nešto i kaže, ne bojte se onih koji mogu telo da uništi, nego se bojite onih koji mogu dušu da uništi. Vidite, vi možda mislite da to nije slučaj sa našom državom. Evo, pogledajte kako izgleda Ustav Republike Srbije, možda sledi sve. Jedan od prvih članova Ustava Srbije kaže, pazite, Republika Srbija je svetovna država. Svetovna znači nema veze sa Bogom. Verske crkve i verske zajednice su odvojene od države. Nijedna religija ne može se uspostaviti kao državna ili obavezna. Znači, država nema veze sa Bogom. Samo je ovo lepo rečeno. Svetovna. Drugim rečima satanska. Da vi funkcionišete bez Boga, da vi funkcionišete bez Božih zakona. Pa to je kao kad biste funkcionisali bez mozga. Razumete, tvorac nam da zakone. Vi kada pogledate zakone koje je Bog dao u Svetom pismu i savremeni zakon, to je nebo i zemlja. Nebo i zemlja. Šta mi možemo da uradimo? To je pitanje. Da li mi možemo nešto uraditi? Možemo i tekako možemo uraditi. Treba da poznamo malo istoriju. Znate ono u izreku. Ko? Onaj ko? Vlada, onaj ko kontroliše prošlost, kontroliše budućnost. Zato je vrlo bitno da analiziramo prošlost. Vidite, srpski narod je jedan od retkih naroda, pored izraelskog naroda, jedini narod, za koji ja znam, možda postoji neki narod, da ja ne znam, koji je imao u svojoj istoriji demokratiju. Naprimjer, evo možemo da pogledamo neka poznate ličnosti iz naše istorije. Car Dušan, Njegoš, Šćepan Mali, Vladika Danilo, Vladika Sava.
To su bili vladari u srpskim državama, Srbiji i Crnoj Gori, gdje je bilo vredena teokratija. Države kojima niko ništa nije mogao, koje su bile najjače u tom trenutku. Car Dušan, pogledajte Dušanov zakonik, pogledajte zakonik koje je Bog dao u Bibliji, u moj svih knjiga. Skoro identično. U Svetom pismu Bog kaže, car presto svoj utvrđuje pravdom. Car Dušan dok se držao Boga, nikomu ništa nije mogao. Crna Gora, mala država, mala srpska država koju niko ništa nije mogao, koja je bila trnu oko Turskoj, ogromno Turskoj imperiji, ništa je nisu mogli, nisu bili sa Bogom. Pogledajte zakone koji su tada postali u srpskoj državi Crnoj Gori. Pogledajte, pouporedite sa Božim zakonima. Jer znate šta je koncept teokratije? Koncept teokratije je, Bog vas štiti od spoljnog neprijatelja, a vi u državi primenjujete zakone koje je Bog dao na konceptu stvaranja dobrih ljudi. Znači, spoljni neprijatelji nam ništa ne mogu. To je bio slučaj i sa Crnom Gorom, i sa u vreme vladike Rada, odnosno Njegoša, i u vreme cara Duša. E, posle Njegoša, došao knjaz Danilo, kaže, neću ja da budem duhovno biće, duhovni vlasnik. Ne, ja ću da budem svetovni vladar. Da ću da budem knjaz. Da ću da budem po zakonima Evrope. Hoćeš? Počeo država da propada, međutim, država je doživjela svoj vrhunac propadanja u vreme kralja Nikole, kada je uveden parlamentarizam, kada je uvedena demokratija, tad se država pocepla, 1903. godine, tad su počele međudržavni problemi, odnosno unutar naroda, država izgubila složnost. Jedinstvo. Kad su prihvatili modne trendove, kad su hteli, nećemo da budemo teokrati, da ćemo da pratimo modne trendove, da budemo demokrati. Država propala. Vidite, mi imamo tradiciju da smo imali teokratiju u istoriji. Da li mi danas možemo da imamo teokratiju? Evo, ja ću vam pokazati logično, razumski da možemo. I da na tome mi treba da radimo. Da ne budemo samo oni koji funkcionišu na individualnom i na porodičnom nivou. Znači, ako mi možemo da budemo u stanju da primenjujemo zakone stvaranja dobrih ljudi u državi, Bog će nas štititi od spoljnog neprijatelja. Pazite, kako mi možemo da ratujemo protiv NATO pakta? Protiv međunarodne zajednice? Kako? Ne možemo. Znači, ja ću nas, mogu da nas, da sve spava, da nas nema. I pazite, to nije Sotonin plan. Jer Sotona ne dobija ako nas pobije. On pobeđuje nas ako nas prihvati da mi budemo na njegovoj strani, da mi prihvatimo njegov koncept. Zato neće, on samo pobije najistaknutije protivnike koji se njemu suprotstavljaju u nekom narodu, a onda pokušava da ispire mozak i da druge pridobije za svoj koncept. Na taj način je on njih pobedio. Jel vidite? S aspekta biologije, biologija je nauka o životu. A tvorac se davala za život. Na jeziku Svetog pisma, to je prelepo kad čitate Sveto pismo, na jeziku Svetog pisma originalno. Znate kako se kaže život? Život se kaže dva života. Vi ne možete u hebrejskom jeziku da kažete život, jedan život, to ne postoji. Ne možete da kažete tri života, pet života, to u hebrejskom jeziku ne postoji, postoji samo haim. Haim znači dva života, dual. Znači, nemate vi igrice na kompjuteru, na hebrejskom imaš pet života, to u hebrejski ne može da se napiše. Haim znači dva života. Imamo ovaj život i večni koji nam Bog nudi. Mi, ako žrtvujemo ovaj život, zarad očuvanja dostojanstva, zarad očuvanja veze sa Tvorcem, da budemo na strani Tvorca, mi imamo pravo na večni život. I to su naši preci fenomenalno znali. Zato je on išao da se žrtvuje za svoje bližnje, on zna da ništa ne gubi. On zna da apostol Pavle kaže, za mene smrt dobitak, jer sam sa Hristom, odmah. Znači, ja imam dva života, ja živim sad ovaj moj prvi život. Oni mene mogu da pokušaju da prevare, mogu da me maltretiraju, mogu da mi prete, mogu da me hapse. A ja neću njihov koncept. A pazite, Bog je obećao da ni na jednog čoveka neće pustiti iskušenje veće od onoga koje on možda podnese. Pazite, to je vrlo važno obećanje koje Bog daje. Znači, ja sam spreman da me ubiju, ali ja neću satanski koncept. Neću. Isto kao moji preci. Mislim, ja sad ovde pričam, ovde je topla sala, prijatno, sad idem na večeru. Lako je pričati u toploj sobi, nećemo sutra kad bude iskušenje, ko je junak? Ko je Ante Bogićević? Ko je Veselin Misita? Ali ćemo da vidimo. Ovde sad dok mi pričamo, se junačimo. Ali bitno je da razumemo koncept.
Najvažniji događaj u istoriji čovečanstva je vaskrsenje Isusa Hrista, kada je Tvorac na eksperimentalan način rešio problem smrti. On je pokazao da svakog od nas može ponovo da stvori. Jer on je pred milionskim auditorijom, na najveći praznik onog vremena, na rasici svih civilizacija u Jerusalimu, preko 3 miliona ljudi bilo najmanje, to je bilo na praznik Paske, najpoznatiji praznik onog vremena. Ne samo jevrijski, su dolazili ljudi iz celog sveta. To je bila atrakcija, veliki hram na prdu hrama Jerusalima. Ljudi dolazili i nemate takav događaj danas da ljudi dolaze. Ne postoji. I na takav praznik Tvorac dopusti da bude ubijen, da da otkup. I vaskrsne pred svima da ga svi vidi. Pazite, nije to bila klinička smrt. Ono, ne, tri dana, tri sata bio nesvesti, pa mu se nešto priviđa. Ne, on je bio u grobu. Tri dana. Ovo je vrlo bitno da znamo. Jer Tvorac je obećao da će sve ljude ponovo da stvori. To je srž pravoslavlja. To je srž religije Isusa Hrista. To je srž religije Svetoga Sava. To je srž religije naših predaka slavnih. To je srž religije svakoga čovjeka koji ima zdrav razum. Da Bog je stvorio sve ljude pojednako. Ne pravi on podelu na Srbe, Francuze, Nemce. On pravi podelu na one koji su na njegovoj strani, oni protiv njega. Bog je svima obećao vaskrsenje. S tim što će jedne da vaskrsne na večni život, da ponovo stvori, a druge će da ponovo stvori da im sudi. Dakle, ne može neki kriminalac tamo kaže ubili ga u policijskoj akciji, izvršio sam ubistvo. Ćeš prijatelj da budeš ponovo stvoren, pa će da se sudi. Bog kaže u Svetom pismu, kaže ovi razbojnici, ovi kriminalci. Oni su napravili ugovor sa grobom i sa smrću. Oni misle sad su umrli i kaže, ja kad umrem, majstor je taj koji ću da me nađe. A Bog kaže, ja ću raskinuti njihov savez sa grobom i sa smrću, kad im bude jednog dana stvoren. Pa, da vidimo šta si ti vato radi u životu. I šta si radio, tako, će da, tako ćeš da dobiješ. Svako po svojim delima. To je taj koncept oko za oko, zub za zub. Svako po svojim delima. Nije to ništa ukinuto. Isus je rekao, svako će dobiti po svojim delima. To što je Bog milostiv, pa trpi i čeka. Jer ima još nade za mnoge ljude. To je druga stvar. I na kraju da završim, da vam pokažem matematički, logički, kako mi možemo danas da imamo teokratiju u sebi, vladavinu Bogu, kao u vreme cara Dušana, kao u vreme vladike Rada. Kako? Vidite. Zamislite selo od 1000 ljudi. Analizirat ćemo selo od 1000 ljudi, pa to možemo da presekamo na celu državu. Vrlo, vrlo jednostavno. Znači imamo selo od 1000 ljudi. U selu živi 500 muškaraca, 500 žena, otprilike. To je biološka podela. Obično ima žena malo više, ali zavisi. Naprimjer, kad su veliki ratovi, da li je slučajno? Nije slučajno. Posle velikih ratova rađa se jako puno žena, ženske dece, odnosno puno muške dece se rađa. I to nije slučajno, jer Bog je taj koji začinje ljude u utrobi majke, ali nemam vremena sad da vam biološki objašnjam kako nastaje začeće u utrobi. I sada imate 500 muškaraca, 500 žena u jednom selu. Od ovih 500 muškaraca imate bar 200 do 300 muškaraca koji su deca, koji su stari ljudi, koji nisu vojno sposobni. Znači imate negde oko 200 ljudi koji su vojno sposobni, koji mogu pušku da nose, koji mogu da se bore, koji mogu da ratuju, koji su radno sposobni. Potencijalno mogu da nose pušku. 200, maksimum. Pazite, od tih 200 ljudi, ako imate 20 koji su moralni, pošteni, složni, njih 20, ako se udruže i ako su odlučni, oni mogu da kontrolišu onih 180. Ostalih radno sposobnih muškaraca. Bez problema. 25 njih, ko od šale može da kontroliš ovih ostalih 175? Jel, znate, među njih 200 koji su radno sposobni, koji su punoletni, koji su između 18 i 55-60 godina, ima i oni koji su onako, znate, malo pazite, 20 do 25 muškaraca može da kontroliše ostatak muškaraca koji su punoletni i radno sposobni. Znate šta je 25 ljudi? 20 do 25 ljudi, to je 2 do 2,5% u selu. Da pazite, oni mogu da kontrolišu bez problema i ove stare i decu. Pa o ženama da ne govorim. Znači, mi ako imamo udrženi 2 do 2,5% muškaraca, 2 do 2,5% populacije, koji su moralni, pobožni, koji žele savez sa Bogom, kao naši predsi, kao car Dušan, kao njemuš.
Bog može da napravi okolnosti da zaštiti državu od spoljnih neprijatelja. I da se u državi napravi teokratija, da se stvaraju dobri ljudi. To je istorija pokazala, to je Boži koncept. Znači, šta mi treba da radimo? Mi treba da radimo na sebi. Prvo na sebi, da budemo zdravi, fizički, duhovno. Da se trudimo da pomažemo našim bližnjima, da stvaramo prijatelje, da se osposobimo na jedan viši nivo da možemo da ulazimo u porodicu, da konsultujemo starije ljude kao što su naši preci konsultovali kad su se ženili. Sa devojkom od dobre porodice, sa mladićem, devojka da tražimo mladića iz dobre familije. A ne da gleda da on ima novac, da li ima Ferrari. A ovaj da gleda da li ona zgod. Kako ti znaš da je ona zgod? Pobožna devojka je prisutno obučena, znači da vidiš da je ona zgod. Ti možeš samo da vidiš njen karakter. Najlepša odeća u koju se devojka oblači je stid, kažu sve to. Stid. Znači, hajde da budemo, muškarac treba da bude neko ko zna da radi. A neko završava ove debilane, ove škole u kojima ništa ne nauči i bude rob sistema. Uči se da radi. Muškarac treba da se uči da radi, a devojka treba da se uči da bude majka supruga. To je njena bogatstvo, to je njena karijera. Da se učiš da radiš, prijatelj. Kao Isus što se učio. On je učio svog oca da radi i učio se po božnosti. Jer nije dovoljno samo da znaš da radiš ako nemaš mudrost, a mudrost se dobije od Boga. Zato moraš da podeš sve pismo, moraš da čitaš kao što su naši preci čitali. Ili ako su bili nepismeni sveštenici i čitali. Mi moramo da radimo sebi, moramo da se osposobljamo kao naši preci za život u prirodnom ambijentu. Jer dolaze mnogo teška vremena. Dolaze mnogo teža vremena nego što je bio drugi svjetski rat. Jer su danas ljudi mnogo gori nego za vreme drugog svjetskog rata. Znači, imperativ je da se osposobljamo za život i rad u prirodi. To je imperativ. Da budemo nezavisni od robovlasničkog sistema i državne droge koji se zove novac bez pokrića. Oni koji danas imaju dobre plate i koji žive od penzije, ako razumiju malo ovoga što ja pričam, ako malo mucnu malo, oni će da shvate da su oni u velikom problemu. Tih penzija više neće biti. Ovi stanovi, ove betonske kutije u kojima žive, to će budu grobnici. Kao što je bilo u Sarajevu, kao što je bilo u velikim gradovima tokom svih ratova. Neće im pomoći nikakvo zlato. Taj bankovni konto koji imaju, od toga nema ništa. To je ulaganje u prazno. Ako se ne vraćamo izvornim principima, oni koji imaju teško čitaju sveto pismo je pisano za nepismene jevrijske pastire. To samo možda su. Neka pogledaju kako su naši preci živi. Neka pitaju stari ljudi. Neka zapitaju stoku, naučit će i ptice nebeske pokazat će. Znate, ljudi koji izaberu koncept rodstva, oni će na kraju biti žigosani kao što se stoka žigoše. Ima to svetom pismu da će ljudima dosadati i žig kao stoci. To ne važi za one koji su nezavisni od sistema, koji su izabrali na drugi koncept. Čovjek koji je rob, on će prihvatiti da ga žigošu i na čelo, i na ruku, i na leđe, i neko kaže, razumete? Da bi dobio koru hleba, da bi dobio malo struje, da bi dobio vodu. Da čovjek koji živi u prirodi, kako je Bog zapovedio, koji je carski sin, koji čuva svoje dostojanstvo, koji ima porodicu, koji ima prijatelje, njemu niko ništa ne može. Znate kako naši predsjedom Turci pojeru? On je u planinu. Gde se Turčin da ga juri tamo po planinu? Turčin, najko da živi u haremu, sa stomakom. Hojko! Ko vuk, možda ga navadaš, funkcioniše gde god, kako god da ga baciš u prirodi tamo vamo. I treba da budemo takvi. Da budemo vitezovi. Da budemo onaki kao što su više naši slavni preci. I onda, uz Božju pomoć da se molimo Bogu, daće Bog i učinit će ispunjenje onoga što je rekao jedan od najvećih umova 20. veka, koji nije bio Srbin. Božeg naroda, jevrijskog naroda, Enrico Josif, koji je rekao za sebe da su nebeski narod. Ako budemo živjeli kao naši slavni preci, ispunit će se proročanstvo Enrica Josifa, najvećeg intelektualca, možda s kraja 20. veka, koji jeste bio jevrijin, koji je prihvatio Hrista za Mesiju, koji je bio ožen Srbin, koliko je bio duše Srbin, koji je rekao da će Bog suditi ovome svetu preko Srba. To je on rekao, Enrico Josif, to nisu Srbi rekao. On je rekao da su Srbi nebeski narod. Hajde da budemo na toj liniji, hajde da osvetlamo obraz naših slavnih predaka. I ja vas pozivam u tu veliku misiju, da budemo misionari ovoga sveta, da ceo svet se ugleda na Srbiju, jer ima od nas šta da nauči. I neka nam Bog u tome pomogne. Amen. Amen. Ja ću u kraju ovog izlaganja biti tu ispred,
I ako bude nekih pitanja, bit će mi drago da vam odgovorim. Na izlazu moćete nabaviti neke od knjiga, neke sam ja pisao, neke knjige su pisali drugi autori o zdravlju, o životu u prirodi, o porodici i tako dalje. Možda neki sledeći put kad dođem, ovo je bilo prvi put, donesem i gusle, pa malo da guslamo, da se podsjetimo na neke lepe uspomene, na lepe događaje iz prošlosti. Hvala vam na strpljenju i na vremenu što ste došli i želim vam svima prijatnu i laku noć.